Pomaže Bog, draga braći i sestre. Srećan praznik. Evo, sutra se završava Petrovski post. Za mnoge neupućene, iako je petak, da znate da se i sutra posti. Ko posti, dušu gosti. Srdačno vas pozdravlja jer monah, otac Jovan, misionar. Svuda putujem, svuda idem, po celom svetu, učim narod tamo gde neko ne može da ispravi srpski narod. I slava Bogu na tome. I blagodarim prvo Majci Božjoj, ona je naša igumanija i ona nas uči. Pa eto, sve dok mi postojimo, da učimo srpski narod kako treba, kako valja, da se pridržava Svetoga pisma, Svetog evanđelja, znači da Bogu služenjima prisustuju. Pa eto, za mladiće, znači koji tako imaju 18 godina, pa eto do nekih 25 do 30 godina, da im kažem da ne čine blud tokom posta, jer to nije dobro, a onda da idu na svetu pričest. Znači da se batale toga. Znači, ja znam da ima iskušenja i to jesu iskušenja, ali da se trude postom i molitvom, znači da do toga ne dolazi. Isto tako to pravilo važe i za mlade devojke koji žele, isto kao i mladići, da se pridržavaju bogosluženjama i da žive liturgijskim životom. Iskušenja postoje, jer da nema iskušenja ne bi bilo ni Boga. Pa eto, da vam kažem još nešto pri kraju ovog razgovora, eto da blagodarim ocu Spiridonu na divnom dobrodošlici, na njegovom čovekoljublju, na Hristovoj ljubavi. Pa eto, oče Spiridone, eto za kraj današnjeg razgovora, eto, ja vam blagodarim srdačno i eto, neka vas Gospod blagoslovi, a ujedno i Panagija, Majka Božja, da blagoslovi vas. Pa eto, da ova radnja zaživi. I dobrodošli su svi dobronamernici i svako ko ima čovekoljublja i Hristove ljubavi, pa eto, može i sam ostaviti nešto i za Svetu Goru po svetosnoj savesti ovde kod oca Spiridona. Blagodarim puno. Hvala. Slavu.